Među nekim političkim i verskim vođama raslo je ogorčenje, jer je narod smatrao Isusa carem. Čini mi se da ga mnogi već proglasiše carem. On car? Car prosjaka, bludnice i lopova? Viđali smo takve i ranije. Dođu, uzmu svoje jodu, a onda padnu u zaboravu. Njegovih je sledbenika sve više i više. Ljudi mu se dive. I misle da je kralj. Upozoravam vas. Ako ovaj čovjek nastavi da narušava mir, vas ću smatrati odgovornim. Možda je u pravu. Vreme da se usprotivimo ovom Galilejcu. I dok je licemerna grupa tumača zakona i fariseja sve više padala pod udar njegove osude, rastao je i broj njegovih pristalica među Jevrejima. A isto tako i broj protivnika među onima koje je prekorevao. To je sve što imam. Da ne možeš da daš više. Kažem vam da je ova udovica udelila više od drugih, jer drugi su dali od svog viška, a ona je od svoje nemaštine dala sve što je imala. Reci nam, kojim pravom nam govoriš sve ovo? Ko ti je dao to pravo? Dajte da ja vas pitam. Da li je Jovan pravo da krsti dobio od Boga ili od čoveka? Šta da kažem? Ako kažemo od Boga, on će reći, zašto ne verujete Jovanu? Ali ako kažemo od čoveka, onda će nas ova gomila kamenovati. Jer oni su ubeđeni da je Jovan bio prorok. Ne znam odakle dolazi. Ni ja vam onda neću reći kojim pravom ja to činim. Jednom je jedan čovjek zasadio vinograd i onda ga dao u zakup i napustio kuću na duže vreme. Kada je došlo vreme berbe, poslao je slugu nakupcima da mu daju njegov deo roda. Ali nakupci premlatiše slugu i vratiše ga bez ičega. Onda pošalje drugog slugu. Ali nakupci izmlate i njega. Izgrdivši ga, vrate ga natrag bez ičega. Onda čovjek pošalje i trećeg slugu. Ali njega rane, izbace ga napolje. Tada vlasnik reče, šta da radi? Poslaću svog ljubljenog sina. Njega će valjda poštovati. Ali kad ga nakupci ugledaše, počeše se dogovarati. Evo ide vlasnikov sin. Ubijmo ga i sve će biti naše. Pričaj nam dalje. Tako ga izbaci iz vinograda. Ubiju. Šta će im onda vlasnik vinograda uraditi? Doći će, poubijat će ih, a vinograd dati drugima. Šta onda to znači? Kamen koji graditelji odbaciše kao bezvredan, pokaza se kao kamen temeljac. Svako ko na ovaj kamen nagazi razbiće se u komade. A onoga na koga ovaj kamen padne, satrće ga u sam prah. Učitelju, znamo da pravo govoriš i učiš. Znamo i da ti nije važno ko je i šta je neko, nego da govoriš istinu o Božjoj volji za čoveka. Reci nam, je li protiv našeg zakona da plaćamo porez rimskom caru ili ne? Pazi, gospode, on hoće da ti iskuša. Pokažite mi srebrnjak. Čije je slika i ime na njemu? Careva! Onda dajte caru. Šta je carevo? A Bogu? Šta je Božije? Da sad na ovo kažeš. Približavao se praznik beskvasnih hlebova koji se zove Pasha.
I posla Isus Petra i Jovana da pripreme paskalnu večeru. Tako sam želeo da ovu paskalnu večeru pojedem sa vama pre svojih muka. Kažem vam, neću jesti dok se ne ispuni značenje u carstvu Božijem. Blagosloven budi, Gospode Bože naš, care svemira, koji iz loze vino daješ. Evo, uzmite i podelite među sobom. A ja vam kažem da ga neću piti dok ne dođe carstvo Božije. Blagosloven da si, Gospode Bože naš, care svemira, koji iz zemlje hleb nam daješ. Ovo je moje telo koje se za vas daje. Činite to meni u spomen. Ovaj pehar je krv moja novog zaveta, koja se lije za vas. Ali znajte da je za ovim stolom i ruka onoga koji me izdade. I u istinu sin čovečiji mora umreti kao što je Bog odredio, ali teško onom koga je izdao. Nikako. To se ne može dogoditi. Nemoguće. Imenu izdajnika, Gospode. Najveći među vama mora biti kao najmlađi. A starešina mora biti kao sluga. Jer ko je veći? Onaj koji sedne da jede? Ili onaj koji jelo služi? Naravno, onaj koji sedi. Ali među vama ja sam onaj koji služi. Ostali ste uz mene u svim mojim iskušenjima. I kao što je moj otac meni dao pravo da vladam, tako i ja vama dajem isto pravo. Ješćete i pićete za mojim stolom u mom carstvu. I vi ćete sesti na presto da vladate nad 12 plemena Izraela. Znači da nema izdajnika. Simone, pazi. Jer Satana želi da vas iskuša. Da odvoji dobro od zla, kao što ratar odvaja žito od kukolja. Ali ja sam se molio za tebe, Simone, da te tvoja vera ne izda. A kad mi se vratiš, moraš ojačati svoju braću. Gospode, spreman sam i u tamnicu s tobom. I umreti s tobom. Čuj me, Petre. Još se petao neće začuti da oglasi današnju zoru, a ti ćeš me se 3 puta odreći. Kad sam vas slao na put bez novca i obući, je li vam ništa nedostajalo? Ne, baš ništa. Ali sada svako ko ima novčanik ili torbu mora ih poneti. A onaj ko nema mač mora prodati svoj ogrtač i kupiti ga. Jer kažem vam, zapisano je njega ubrojiše među zločince. A ono što je pisano o meni obistinit će se. Evo, 2 mača, Gospode. Dosta je.
A savjet starešina se sastao da razmotri kako da se otarasi Isusa. Tada uđe Satana u Judu zvanog Iskariotski, koji beše jedan od 12-torice. Molite da ne padnete u iskušenje. Oče, ako hoćeš, skloni ovu čašu od mene. Ali neka ne bude moja, već tvoja volja. I javi mu se anđeo s neba krepeći ga. A znoj njegov beše kao velike kapi krvi koje kapahu na zemlju. Zašto spavate? Ustanite. I molite se da ne padnete u iskušenje. Judo. Zar poljubcem izdeš sina čovečijeg? Gospode, da udarimo mačem. Hajde, uhapsite ga. Dosta ovoga. Čudo. Zar morate s mačevima i toljagama na mene kao da sam razbojnik? Bio sam s vama svaki dan u hramu i niste me hapsili. Ali sada je vaše vreme, kada vladaju mračne sile. Uhapsite ga. Dobro ga čuvajte. Evo